U prethodnom tutorijalu smo naučili kako da nacrtamo otvore za vrata i prozore i od vrata i prozora napravimo komponente. U ovom tutorijalu ćemo naučiti kako da obojimo zidove i krov ove kuće. Pre nego što to uradimo, uzimamo gumicu, eraser i brišemo ove nepotrebne linije. Kada smo to završili, uzimamo Paint Bucket i u ovoj sekciji biramo Colors ili koji god želite vi od sekcija i ja ću izabrati ovu žutu boju i levim klikom na mišu birate površinu koju ćete obojiti. Za krov idemo u sekciju Roofing i biramo jednu od ponuđenih. I na taj način smo obojili zidove i krov ove kuće. Vi dalje možete da se igrate i crtate tvorište i stvarate šta god želite od ovog vašeg nacrta. Mi ćemo napraviti neko mini dvorište ispred ove kuće. Kada ste obojili ovu travu ispred kuće, sada možete da izaberete jednu od ovih ovde opcija, imate i komponente. I ovde su vaše one komponente koje ste napravili, a takođe imate Component Sampler u kojima se nalaze, na primjer, ova komponenta dve devojčice koje se igraju sa psom, koje možete da postavite gde god želite. Imate ovu klupu. Ako želite da sačuvate ovaj vaš projekat u JPG formatu kako biste mogli da pokažete nekome bez ovog programa, možete da idete u Export i onda 2D grafik. Ovde ćemo upisati kuća 1, eksport, a ako želite da ga sačuvate u 3D modelu, onda idete na File, Save, ukucate kuća, projekat, Save. To bi bilo to, hvala vam na pažnji, uživajte u ovom programu, igrajte se i sami isprobajte nove alatke.